Jovan Dučić. Kiša. Nedelju dana dažd rominja, korito rečno puno mulja, dosadno, gorko i dan tinja, kao lampa bez kapi ulja. Po strejama povazdan čuči, golublje jato, dok ne crkne. Prljava voda odsud huči i već od podne tiho mrkne. Okna se gase i noć zija jeziva, kanda u te dobi, na pragu stoji vesnik kobi, a zidovi su puni zmija.